Grad Pirot želi snažno da podrži razvoj IT sektora u Pirotu, ne samo zato što je to možda moderno ili zato što se nekom čini da treba, ne, nego zato što Pirot ima potencijala u tom sektoru i želimo da promovišemo ljude koji se time bave, želimo da omasovimo taj pokret iz mnogo razloga. Najpre vrši se transfer znanja, drugo, ljudi mogu da rade od kuće bez da odlaze u inostranstvo, treće, to su profesije sa visokim platama koje su potrebne Pirotu i na kraju krajeva time stvaramo infrastrukturu za privlačenje novih investicija. Mi smo formirali komisiju pre nekih godinu i po dana za razvoj IT sektora koja je trebala da analizira stanje i prve ideje koje su nam oni rekli jeste da je potrebno da unapredimo internet infrastrukturu. To se već radi, uveliko se radi, mi očekujemo da potpišemo ugovor sa dva internet, nova internet dobavljača, to je Exanet i SBB. Druga je ideja je bila da se oformi jedan coworking prostor, znači zajednički prostor gde bi mogli ljudi da rade, da koriste ove beneficije brzog interneta, umrežavanja, razmene ideje i to ćemo takođe uraditi, mada već određeni prostor imamo, ali ćemo ga osavremeniti da bude još bolji. Radi se o prostoru kancelarije za mlade u okviru sportske hale K. Pokušamo da i ZIP centar dodatno osavremenimo u tom pogledu. I u toj nameni, ali u drugoj nameni turističke svrhe, radimo i ZIP hotel, znači hostel, pravilno je rečeno, za mlade. I ono što je najbitnije, ove godine ćemo napraviti jedan značajan pomak, a to je izrada strategije za razvoj IT-a, jer sve ove mere koje sam rekao su proizašle iz razgovora i ideja. Želimo da mnogo ozbiljnije sagledamo stanje IT sektora u Pirotu i da imamo još neke nove mere i ideje da implementiramo to u daljem periodu. Svesni smo činjenice da i ograničenja koje Pirot ima da nismo univerzitetski grad, da je razvoj IT-a pre svega zasnovan i da prednjači u Novom Sadu, Beogradu i Nišu, ali želimo da budemo jedna od sredina, lokalnih sredina, gde će se osim tih velikih centara razvijati IT sektor mnogo brže nego u drugim delovima Srbije. I to su naše namere i nadam se da ćemo na jednom periodu i uspeti u tome.